Vi ste prošle godine i poslednjih par meseci u dobrim kontaktima sa Bugarima, da kažemo sa tim nekim srodnim školama. Bili ste i na međunarodnim takmičenjima. Šta je dalje u planu kada je međunarodna saradnja? Mi imamo jednu saradnju sa školom iz Nemačke, ali evo već dve godine to nije prekinuta saradnja, samo je stopirana zbog migrantske krize, jer oni u Nemačkoj čuju da migranti prolaze kroz Srbiju, ono kada je bilo baš aktualno. I trenutno je to stand-by, znači čekamo da nastavimo tu saradnju, znači nije prekinuta. Ali smo u vremenu proširili pravosti saradnju sa nekoliko škole iz Bugarske. Znači imamo, to smo krenuli zajedno sa Mlekarskom školom iz Pirota, krenuli saradnju sa školom iz Pirdopa. Prošle godine uspostavili nove saradnje sa školom, profesionalna škola za turizam i ugostiteljstvo iz Gaborova iz Bugarske. I zajedno imamo prijave na konkursima sa gimnazijom iz Velikog Trnova, iz Bugarske. Tako da nastavljamo tu saradnju partnerske škole, da kažem, Bugarske, i zajedno konkurisanje na tim međunarodnim projektima. Imamo nagovešta da ćemo proći bar jedan od ta dva projekta na koje smo aplicirali. Nevezano za to, mi smo od prošle godine onako stidljivo krenuli, ali s obzirom da to je jedno dobro iskustvo, ove godine nastavljamo i u planu da toj naredne godine budemo učesnici. To je međunarodni sajam virtualnih preduzeća u gradu Plovdivu u Bugarskoj. Znači, mi smo u Srbiji učestvovali do pre neku godinu, ali je to u Bugarskoj, da kažem, dosta ozbiljnije. Ministarstvo stoji za toga, međunarodni sajam, škole su iz Bugarske, Srbije, Crne Gore, Rumunije. Prošle godine je bila iz Belgije, sada sam vidio iz Luksemburga, tako da, eto, ovih dana je baš su pripreme za taj sajam virtualnih preduzeća. On će biti od 25. do 27. aprila, kažem, u Plovdivu na njihovom sajmištu.